pa nismo to bili 100 godina. Kako divno. Jedva čekam odmor. Ura. Wow. Ajde, kako su ovo krevet. Stvarno divno. Kakva je hvala soba, je? Kako sodobni krevet. Moj krevet! Kako drugi sam bio, Ja spavam ovdje. Ja spavam. Ja uzimam moj bed. Ja sam Malo, brate. Ja idem da spavam skupa. Idemo nešto raditi, baš je dobro. Ajde, moja Mogu da zgrada. smo. Joj, kako si mi se uljepšao od prošle godine? Bože, hvala, Franek. Oh my god, bebo. Ja se sjećaš ovog, Imam ideju. Borna. Borna. Ajde. Odi u našu sobu po nekoj drugoj društvenih. Ajde, može, da. A prošli put sam uzeo istinu. Sada ću idem. Ok, znači u redu kad se priđe. A ne da mi vratno. Znači, ti mi malo treba zjačati mišiće, ipak si neki Ok. Da, odi, znači, ajmo malo masu. To nije okej. Ajde. Ajmo. Ljudi, ja se bojim, sam postoji neko tamo, znači ja sam čula korak i škripanje. Ljudi, ne tripam. Doslovno tu si na kampu, kaj će ti tu? Možete se biti. Ok, ajme ga. Da, dosta toga. Imate šta biti? Da, mogu ja biti banka? 100%! A on će ja biti banka, da, ja sam... Ok, ja ću biti banka. Kad te nema, neka uz mene stava. Jedino tvoja što imam, najdraža košulja plava. Sad kad te nema, neka... Jana, pa kad je neko bio... Znači, ne trebamo mi. Ovdje, ako je stvarno neko bio, Frank, odemo ti ja provedemo. Evo, ali pazite ljudi. Bora, neće niko biti, sad ti Ti ćeš ići onak tamo kod? U redu, razbujemo se onda. Da, ja idem na Idem moji koliko Danas igram Minecraft. To je jako dobra igrica. Ja se vraćam prvi put nakon 7 godina. I sad sam već ostvario malo pan. Ljudi, bila sam upravo rekla sam vam. Ajmo vidjeti.
Čekaj, moram se doći. Čekaj, a daj, gdje su Jelena i Frano? Ne, nas Jelena. Kako ćemo? Slušaj, okej. Vas dvoje idete gore, nastavit ćemo dole. Okej. Znači, bio sam pričao s nekom ovom curom, frednicom nekim, i sve sam pokušavao, ali nikako ne znam, ne želim jednostavno, znači, fakat se trudim sve to, i ja mislim da radim dobar posao, a on, znači to ne. A dobro, kaj bude. Stvarno, ne mislim, ono. Ne znam. Guys! Gospodin, opet sam nešto čula. Ajde, dalje, ajde. Pa nema niko. Ja ne mogu više, ja ostajem ovdje. Dobro? Uglavnom da, to je to za tu curu, ono. Ne znam, što se jučer plakala, da ne nikako. Ne znam, doslovno smo se dopisivali sve van, onda me prevarili. Boris, daj, ono, nema mi ništa i nećemo. Uglavnom, htio sam reći, baš mi je drago što smo pričali o ovome. Meni Baš se puno neko pričati. drago je da sam nekom rekao. Dobro, ajde me na WC, tu pogledam, ima neku tamo. Ajde, okej. Aj, Jelena, ja nisam i danas šla. Ovo neću završiti dobro nešto. Aj, ne. Paparajka pravi sarmurija i jao, životinja puna štabija i jao. Čovječe, dođeš sam ovo cijeli dan. Usvojimo ono što smo rekli. U redu. Evo ako. Ja ćemo ići ovo zonu, da? Zakaj? Ovo je pravno sve. Koji kurac? Sad sam bio sa Vitom Tomislavom. A di je Jelena? Kako da ja znam? Moramo Tomislav se snimao on iz Fakat? Da. Ne, ja mislim da je u njegovoj sobi. Šta pričaš ti? Ako je negdje, onda je u njegovoj sobi. Znaš što, boli me briga vas. Idemo u sobu zajedno s tobom. Dobro, Da ajde. ja idem u Tomislavovu sobu po njega. Best to be a demon. Idemo, ajde. Ne ideš ti nikud, ne ideš nikud, tako da ideš tako. Pa kaj hoćeš da Zašto nisi napravim? pazio na nju? Kaj hoćeš da napravim, Znači, jebe? to šta mi je, znači, zašto nisi, ne znam, pokušao me zaustaviti ili nešto?
Dosta mi je ovog svega, znači doslovno ne znam gdje je Fran, ne znam gdje je ova, ne znam gdje je ona, treba nam pola friend grupa. Zato ja kriv. Kužim zašto sam ja kriv, ja ti doslovno nisam ubio. Gotovo je. Ajde, imamo za policiju. Nice of the princess to invite us over for a picnic, eh, Luigi? I hope she made lots of spaghetti. Luigi, look! It's from Bowser. Dear pesky plumbers, the Koopalings and I have taken